Pozdrav narodi, dobrodošli u još jedno predavanje. Predavanje? Skoro nisam iskoristio ovaj termin. Još jednu epizodu naše emisije o vedskoj astrologiji. Ok, ovo predavanje malo iznenadilo i mene. Znači danas o čemu govorimo? O vladaru četvrtog polja u devetom polju. Šta se ovdje događa? Ovdje imate čoveka koji bi mogao puno da troši na obrazovanje. Da, puno para daje učiteljima, šta god da uči, razumete, možda on uči boračke veštine i to su učitelji, možda on želi da uči klavir, on je u stanju da da puno para, svom profesoru klavira kako bi napredovao. Da li će to iz toga biti korist ili ne, to je već kompletno druga priča, ali ovdje govori o tome da ti ljudi, žele puno da daju, svojim učiteljima. Onda, ovakvi ljudi bi mogli puno da doniraju, svojoj verskoj organizaciji ili političkoj organizaciji, razumete, političkoj ideologiji, razumete, oni baš onako strogo zastupaju tu neku svoju političku ideologiju. Onda, ovakvi ljudi bi isto tako mogli puno da troše na odmore, na izlete, razumete, na putovanja. Zašto? Što deveto polje predstavlja putovanja. Sad, ovdje postoji jedan problem. Četvrto polje predstavlja ljudski um, razumete. Deveto polje predstavlja religiju. I sad, ukoliko vam nije jasno zašto je ovo problem, ajde pokušajte, pauzirajte ovaj video, pa pokušamo da nastavimo. Sad, a ukoliko ste razmislili, evo sledi sad odgovor. Da li ste bili u pravu ili niste bili u pravu. Deveto polje je šesto od četvrtog, što znači da predstavlja prepreke i neprijatelje i probleme vezano za četvrto polje. Razumete? Kako? Naš um, koji je simbolisan četvrtim poljem, nalazi prepreke i probleme u društvenoj ideologiji i društvenoj religiji. Zašto? Zamislite ovdje sad situaciju. Imate čoveka koji je jako religiozan, nebitno koje se religije radi. I hipotetički govorimo, znači pojavi se neka teorija ili ti naučno saznanje da je ta religija fundamentalno pogrešna iz ovog ili onog razloga, razumete. Međutim, ovakve ljude nećete moći da ubedite u to. Možete da im donesete bilo kakav dokaz. Koliko god da budete u pravu, oni će da budu strogo vezani za ono što su učili i za religiju ili ideologiju koju slede. Razumete? Ma kako da je greška u pitanju. Tako da ovdje može da se kaže da upravo ta društvena ideologija koje se ljudi drže čvrsto predstavlja blokadu intelektualnog i duhovnog razvoja. Pre svega intelektualno, zašto? Zato što vi dobijete dokaz, razumete. Nemate argumente na taj dokaz, a svejedno odbijate da prihvatite to kao istinu. Znači blokada je prvo intelektualnog tipa, pa nakon toga i duhovnog tipa. Jednostavno vi ste se tu duhovno zagradili i ne možete napred. O tome se radi, to je jedna od najvećih smetnji ovog položaja. Pored toga, kaže se, da je neprijateljski deveto polje prema četvrtom polju. Zašto? Zato što četvrto polje predstavlja vašu imovinu, vaša vozila, kuće, nakit, ono gde se vi osjećate ugodno, ono što vam omogućava da se osjećate ugodno, razumete? U devetom polju vi dajete puno društvenoj organizaciji, dajete religiji, trošite na odmore, na puteve, na hodočašća, znači izvlači vam pare. Zbog toga je deveto polje neprijatelj četvrtog polja. Šta ovdje još može da se desi? Može se desi recimo da majka radi u prosveti, razumete? Zato što četvrto polje predstavlja majku, deveto polje predstavlja visoko obrazovanje, tako da bi majka mogla da bude profesor. Jednostavno, to je još jedno od tumačenja. Međutim, planete će puno da mutiraju ovu energiju. Razumete? Tako da sljedeći pokazivač šta se ovdje tačno događa su planete. Naravno, nisu tu ni samo planete. Uvek kad se radi o planetama mora da vidite aspekte Aškata, Varga i tako dalje. Znači ima tu puno faktora. Joge, naravno, nije sve jedno, da li je ova joga ovde ili ona još. Šta ukoliko imate jako benefitnu planetu, razumete, a ona trpi recimo neku jako lošu jogu, razumete. Ili šta se recimo događa u Navamši može kompletno da promeni sliku ovoga što možete da vidite u devetom polju. Dakle, kažemo,
sunce, vladar četvrtog polja, odlazi u deveto polje. Ovde imate oca koji je preuzeo ulogu majke, kao i uvek što se događa kad je sunce vladar četvrtog polja, s tim što je ovaj otac jako religiozan ili ovaj otac je neko ko je baš usmeren u pravcu te neke društvene ideologije koju sledi. Koja god da je ona u pitanju, razumete? Šta god on to da poštuje, to je njemu sveto i vi tu njemu ne dirate. E sad, u zavisnosti od aspekata, ovde može da se desi šta? Može se desi pod naletom malefika, pod udarcem malefika, to jest da ovaj otac postane nenormalno naporan po pitanju te svoje životne ideologije ili religije koju sledi. Razumete? Pa onda može čak da se desi u najgoroj situaciji da otac previše opterećuje ili da ubeđuje svoju decu da moraju da slede tu društvenu ideologiju i da ih čak kažnjava ukoliko oni ne rade kako bi valjalo, razumete? U malo blažoj situaciji kad sunce nije pod negativnim uticajem, ovakvom ocu čak i ako se ne slažete sa njim, ne biste trebali da protivurečite, pogotovo ne po pitanju religije ili društvene ideologije, jer bi mogo da postane i malo nasilan, to jest da vas nalupa. Tako da, u tu priču ne ulazite sa njim. Dok ukoliko je pod uticajem benefika ovo sunce, onda može se desiti recimo da u toku vremena, kako vreme prolazi, otac postane sve manje i manje opterećen religijom i da sve manje i manje pritiska ljude oko sebe ovom temom. Inače, ovakvi ljudi retko kad postanu religiozni sami, znači vlasnici ovakvih horoskopa. Zašto? Zato što sunce spali njihovo deveto polje. Razumete? I onda jednostavno zbog možda oca koji je bio previše naporan po tom pitanju, ovakav sin ili kćer jednostavno ne želi da ima išta sa tom društvenom ideologijom ili religijom, ili možda čak ukoliko je mnogo negativna situacija postanu ateisti ili apostati, ili možda odu u drugu religiju ili šta ti ja znam, jer im je otac dao jako loš primer. Možda je on bio korektan iz ugla te religije, ali je jednostavno ostavio jako loš uticaj na svoje potomstvo. Utisak na svoje potomstvo, da bome, po tom pitanju. Onda, šta se događa ukoliko mesec postane vlasnik četvrtog polja i taj isti mesec ode u deveto polje, pa dešava se to da je majka bila izuzetno religiozna, možda čak majka bila i prosvetni radnik, ali ta žena je toliko sledila tu religiju, toliko bila dosledna u poštovanju svih tih pravila, razumete, i ovakve osobe i same postanu religiozne, razumete, ili počnu da slede tu društvenu ideologiju, mada ovde se više radi o religiji, pošto je baš znak Sagittarius ovde u devetom polju. Sad vidite jednu stvar, majka će privući decu religiji, dok će recimo otac odvući decu od religije ukoliko drže ovaj položaj četvrto u deveto. Onda, šta se događa sa Merkurom? Merkur ovde, ukoliko je vlasnik četvrtog polja svojim znakom Gemini, razumete, znači preko puta imate znak Sagittarius, jedan manje znak Skorpio, ovde se događa šta? Ovaj Merkur bi mogao, da bude u političkoj organizaciji, da bude u nekoj verskoj organizaciji i tome slično, ali njega ta tema ne zanima, njega zanima da on ubere korist od toga, razumete. Ne mora da znači će on da bude, ne znam, loš čovjek, da proneveri nešto ili ne znam, znači ne mora da znači, morate pogledati aspekte, pogledate čitav horoskop, ali generalno njega zanima ta politička grupa ili ta, politička priča zbog koristi koju bi on mogao da ima tu. Onda, šta ukoliko je Merkur vladar četvrtog polja svojim znakom Virgo i ode u deveto polje? Sad, ovde imate situaciju gde je generalno majčina porodica, možda i majka stana su jako intelektualni ljudi, možda su profesori na fakultetu ili svi visoko obrazovani, tako nešto, i oni vas povuku u tom pravcu, ali osoba koja je vlasnik ovog horoskopa, ona po pitanju religije gledano, razumete, ona je jako praktična, razumete. Ovakvi ljudi, njih ne zanimaju meditacije, molitve, čitanje svetih spisa i to, šta ja znam, poseta religijskim organizacijama i tome slično, bogomoljama, ne, nikako, ne. Oni nisu uopšte u tom filmu. Oni mogu recimo da odlaze za inostranstvo kako bi se bavili tim visokim naukama ili šta ja znam, ili radili u naučno-istraživačkim organizacijama, tako tome slično, a kad god je tema religija,
Ako govorite o nekoj religiji sa njima ili društvenoj ideologiji ili duhovnosti generalno, sa ovakvim ljudima, onda oni traže neki matematički dokaz. Razumete? Ali ne mora samo da bude matematički, kao da vi njima se to na papir. Dajte im neko logično objašnjenje. Ovi ljudi su jako intelektualni, oni ne prihvataju ništa što je iznad intelekta, razumete? Vi ako hoćete duhovnost je iznad intelekta, možete da posmatrate na takav način. A ovi ljudi, znači, ne prihvataju ništa iznad toga. Što znači da ukoliko vi njima ne možete da date neki pravi argument, razumete, intelektualan argument, za svoje duhovno viđenje stvari, onda su oni u fazonu, brate, nemoj me smaraš, razumete, jednostavno neće da vas slušaju, jer oni ne razumeju jezik kojim vi govorite. Uopšte ne mora znači su to loši ljudi, možda su divni ljudi, razumete, ali oni jednostavno ne kapiraju to na taj način. Njihov um radi kompletno drugačije. Onda, sada govorimo o Veneri. Venera kao vladar četvrtog polja svojim znakom Toros ode u deveto polje. Ovo je jako dobra situacija, ova osoba bi mogla da bude jako popularan umetnik, mogla bi da odlazi iz inostranstvo, da bude da se bavi umetnošću, šta god da je, da li je pevač, da li je slikar, šta god da je, nije bitno. Ovakvi ljudi obično umeju da ostave jako pozitivan utisak na sve ljude oko sebe, razumete, društveni su, pozitivni su, šarmantni su i ovo je jedan jako lep položaj. Obično Mahadaši ovakve Venere osoba bi mogla da očekujete neke lepe puteve za inostranstvo, šta ja znam, možda čak i dobre poslove i tako dalje, ali to je već moralo se sagleda iz čitavog horoskopa, ali kažemo u načelu ovaj položaj je lep. Zašto? Jer Venera onda u svom glavnom znaku, u multikom znaku i što govori o njenoj snazi i o mogućnosti da da dobro vlasniku horoskopa. Onda, šta se događa ukoliko je Venera vladar četvrtog polja svojim znakom Libra i ode u deveto polje, ovo je još bolji položaj. Ovde, pored svega što smo rekli malo pre, ovde plus Venera može da bude jako altruistična. Znači, ne samo da posmatra svoju korist i svoj uspeh, nego da želi to da podeli sa drugima. I onda ostaje upamćena po puno toga lepog. Onda, šta se događa ovde sa Marsom? Mars vladar ovog četvrtog polja svojim znakom Eris i odlazi u deveto polje, onda možda govori o osobi koja se bavi nekim tehničkim naukama, neki tehničar ili inženjer koji povremeno putuje u inostranstvo, da bi radio, razumete? Tako nešto može se vidi ovde. Sad, ovde ne može da vidite recimo procenat uspeha, razumete, ovog čoveka. Možda bude recimo uspeh ekstra, a može recimo da ode tamo i da se vrati sa manje para nego što je porno. Sve zavisi, mislimo, od ostatka horoskopa, ovo je znači generalno šta bi moglo da se desi. Ili da možda čak da bude osoba koja se bavi inženjerijom puteva. Zašto? Zato što deveto polje predstavlja daleke puteve, a Mars je sam po prirodi svoj inženjer, četvrto polje predstavlja znači koji je usmeren u tom pravcu, pa bi tako mogao onda bude recimo inženjer recimo neki koji radi na autoputevima ili tome slično, ili recimo da bude inženjer prevoznih sredstava i tome slično, ali prevoznih sredstava koji su namenjena za daleke puteve, kao što su vozovi, kao što su avioni, kao što su kamioni, nešto tome slično. Sitnijeg automehaničara koji radi na lokalu nećete da vidite ovde. Za tako nešto bi već taj Mars morao da bude povezan sa trećim poljem, razumete? Onda, šta se događa ukoliko je Mars vladar četvrtog polja svojim znakom Skorpio i ode u deveto polje? Ovde već možda vidite recimo majku ili neko sa majčine strane koji je bio jako popularan sportista, takmičar, ili možda i ovakva osoba postane nešto tome slično, ili pak šta još može se vidi ovde? Može se vidi recimo osoba koja ode za inostranstvo i priključi se nekoj vojnoj službi zarad možda neke društvene ideologije ili verske ideologije, razumete? Sad, ovde uopšte ne mora znači šta će ta osoba tačno da radi tamo, razumete? Drugačije će se ponaša u prisustvu malefika, drugačije će se ponaša u prisustvu benefika, šta tačno taj benefik ili malefik žele da urade sa ovakvom osobom, mislim, ostaje da se vidi iz cijelog horoskopa, ali ovde možete da vidite i osobu koja je otišla kako bi spašavala izbeglice, kako bi, jurila ratne zločince, razumete, kako bi želela da zaštiti nejake i tome slično, pod uticajem benefika. Pod uticajem malefika možda vidite recimo osobu koja žela da se okoristi
zbog nekog ratnog sukoba i tako nešto možda vidite ovdje. Jupiter, vladar četvrtog polja svojim znakom Sagittarius, odlazi u 9. polje, a ovakva osoba, naginje karijeri učitelja, profesora, teologa, znači sveštenika i tako dalje. Znači u tom smislu možda, u tom pravcu možda idete sa razmišljanjem. Međutim, ova osoba, želi da se promoviše kao altruista, ali zapravo u svom radu ona želi da stvori finansijsku dobit. Tako da to nemoj da vas iznenadi. Onda, puno više razmišljam, svi mi želimo da stvorimo finansijsku dobit, to je normalno, ali ova osoba puno više razmišlja o financijama nego o drugim benefitima koji njegov rad možda ostavi. Jupiter, vladar četvrtog polja, svojim znakom Pisces ode u 9. polje. Vidite ovako, ovaj Jupiter želi da postane predvodnik verske organizacije, želi da postane predvodnik političke partije, možda želi da postane predsjednik države ili kancelar ili šta već, zavisi kako se to gde zove. I sad, uopšte ne mora ovdje opet da znači šta će on to tačno da radi kad postane tako nešto, moćna pozicija. Ovdje više se govori o ambiciji, o njegovoj želji da postigne nešto veliko, razumete? Sad, postići nešto veliko i rezultati tog velikog, to su dve potpuno odvojene teme. Ako setite moje epizode o horoskopu Adolfa Hitlera, vidjet ćete da je on imao jako dobar horoskop, razumete, za političkog vođu, međutim, on je taj svoj horoskop iskoristio jako loše. Razumete. Tu je još jedna priča o onoj slobodnoj volji o kojoj sam toliko govorio, razumete, u nekoj od svojih narednih epizoda. Sad ih već imam puno. Tražite to, naćete, recimo, to je jedna od tema o kojoj sam baš posvetio onako popriličnu pažnju. Onda, šta se događa ovde sa Saturnom? Šta se događa ukoliko je Saturn yoga kark za ovaj horoskop, to jest drži četvrto polje svojim znakom Capricorn. Tako. Preko puta znaka Capricorn imate znak Cancer, jedan manje znači znak Gemini. Ovo hoće da vam kaže da ova osoba recimo nije se lepo provela na fakultetu, razumete, ili je upisao fakultet pa je onda teškom mukom završio fakultet, stalno neke prepreke, stalno neke muke, stalno neki problemi, i onda kad završi fakultet, ako ga završi, obično ne radi u struci, i onda pitate ovu osobu, pa dobro, zašto si uopšte završavao fakultet? Pa ne zna šta da vam kaže, razumete, mada to je, na ovim prostorima, ajde da kažemo, česta pojava. Ajde da kažemo tako. Onda, šta možemo da kažemo ukoliko Saturn drži četvrto polje svojim znakom Aquarius i ode u 9. polje? Ovde već je situacija da čovjek možda bude jako vredan radnik i požrtvovan u srednjoj školi, a zato ode na fakultet i onda se odjednom prolenji. I ovakvi ljudi retko kad završe fakultet i obično krenu da se bave nečim kompletno drugim od onoga što su završili. Oni nemaju toliko problema na fakultetu u smislu prepreka koliko se oni sami prolenja. Jednostavno, to vam je onaj fazon, treba da uči, ali neće duša. Razumete, on možda je radnik, možda je požrtvovan, možda šta god, ali kad dođe na fakultet, stalno hvata neke krivine, i ako može da završi fakultet nešto, sa strane, razumete, da se ne pomuči mnogo, ok, ali ako treba da radi, treba da se muči, ne, jednostavno nije to njegova priča. Toliko o tome, vidimo se sutra, ćao se.